Pozdrav ljudi, dobro jutro, došli mi klip na Skill Areni, znači idemo, pre svega, pozdrav za sve ove naokolo, idemo na G, za JT, pozdrav za Luxa, pozdrav za Nikolu Kurt, kako već pojma nemam, pozdrav za sve ove, za Lucky Wolfa, za Uroša, stani, za Uroša, za Maksema, za, ko je bio Skylex, ja mislim, jesu opored mene, za Kadrića, pozdrav za Amira, za Jimmy i Doxa, za Vanju, za Mladena, za ko još ono, Vukašina, za Amiru, Amira kako već, tako mu je nik, nemam pojma, nepismen sam, važi. Pozdrav za Arksiken, Aksirkena kako već, snimam, dobili ste pozdrav, ajmo na pozdrav za JT, ako ima nekog, znači tek je 11. jutru, mislim u jutru, subota je pa zato. Pozdrav za Mladen Krstić, je Esa Mladene. Pozdrav za Marko, i to je to otprilike, pozdrav za Nikolu također, pozdrav za Vuksa, kako već. Inače da, juče sam snimao klip i slali smo pare, ali nije se snimio zvuk iz nekog nepoznatog razloga, tako da ja snimam, ali ću to staviti u ovom klipu čisto da bude onako gaserski, čuj gaserski, ura. Kazi, sam imam, ko je to od lidera sve? Ima lidera koliko hoćete ljudi. Inače, teo sam ići malo u šerife, možda kod Emila. Tako da, eto, šta je prihvati rukovanje? Ajde, prihvati rukovanje, evo ti legenda moja. Šta je pitao ovaj veše? Nisam bio video. Ništa ne pratim. Inače, stani Kavaz ovaj. Stani malo, Kadrić. Kavaz. Ja mislim da je ova kuća ubagana, jebote. Jel nije? Ne znam ko bi znao. Nema admina. Kavaz, zar kuća nije bila ubagovana? Kasnije ću slat pare. Inače ljudi, na kraju svakog klipa ćemo slat po malo pare u banci, tako da eto. Gdje je ovaj? Gdje je, kako se zvao? Kog sam ja tražio? E da. Bila je prejedno 2 mlja, nebitno, aj sad molim te, šta je, šta kaže ovo? Skopa je para, a jako sam ti omiljen, jednu ću ti para da mreš jebol. Nebitno, snimam zone, kasnije ćemo pare pri kraju klipa. Slaćemo znači po 100k ljudi na kraju klipa ako god dođe u SF Gun Shop, ovaj ću SF Gun Shop ovom u Love Banku, jest? Nemoj. Gotov, e tako. Ništa, to je to, pozdravite od Makedonije. Pozdrav za Hristijana, brata mog makedonskog, severnomakedonskog, bravo, vređi svoj narod, VTF. Inače, ja žvačem žvaku, tako ako se čuje ono znači mljackanje, ja se izvinjavam, pokušat ću ne žvakat, bravo, ne žvakat žvaku, žvaka se zove žvaka jer trebaš je, šta žvakat, logično, gpsof, tu je, snimam, ako Bog da, bit će do popodne, pozdrav i za Stefana i za Ivana Turkuša, čao Ivance, snimam. Ovo mi je ubagano, idemo spavnat nešto drugo, ajmo recimo ovo. Ajmo spavnat, šta je Patriota, dobro. Stani. Op. Ibavezno, veliki pozdrav za Ivana Ibaveznog, tako da, jel može poz scope, naravno da može, veliki pozdrav za tebe Nikola. I za Nupke Original, koji kurac jebot, znači ljudi, kad je ova jebena, znači brate može 30 Nupa. Kakav vic, jebote. Dok je Skill Arena mogla, znači, sva auta da imaš, ne, znači, ređe bi se tak gličalo nego što se sad gliča, jebote. Mobofof. Znači, to je nerealno, brate, razumete. Gle sad, Lik traži 30 miliona, kao fali mu do 300 miliona, i kao prati me na YouTube, znači, koliko ima, koliko je to, 270 miliona, automatski ja mogu zaključiti da je on sposoban zaraditi pare, i doći do tih 300 miliona, razumete, tako da nemojte mi tražiti pare tim glupim izrazima i kao da ćete me zajebat, nećete, ne dam para, ja ću dat po 100k svima na kraju klipa, koliko god vas ima, ne zeri. Ajmo do Kondora, as always.
Znači, navikao sam do kondole sporte, tako da je to. Ja sam malo umorio pričajući, znači baš smo baš je dugo ovaj početak klipa, vtf. Stani, idemo, možemo se malo pucat, polagano, snime poz sam. E tako, ASV HiQ odmah, jebi ga sad. Ne, promačio sam ove benzinski naveze. Daj samo odakle rozeti jeboti sebe. Mislim da je na pritisku radi, mislim najlogičnije da je tamo. Ali ne znam, ne znam. Nemo što znati, jebi ga. Skop mogu gotovo. Pa pokušaj, vratet. Šta kažeš ovaj? Pa jesi mogao taj skin tanji uzeti od njega? Koliko sam, ljudi moj, loš. Dobro, pao, ali nisam. Gdje je leđa? Jeste, eno ga. Na PD-u je bio, nema veze. Nema veze, teleport. Ajmo do kondora. Ajmo sad, dobro, učitalo je brzo. Vrlo brzo. Enter, ne, je tu. Enter. Kupi. Inače, ajmo na ovom klipu pokušat neki 50, dobro, 50 nam je standard sad. Nego ajmo mi do 100 lajkova, kaži jebat. Ajmo pokušat do 100 lajkova. Na ovom klipu da vratimo onu staru, dobru aktivnost, tako da, eto, šta je ovo, daj mi, čekaj, snimat ću, ako je ukočio, dobro, jeste, inače sad idem stopirat klipa za nekoliko vremena, se vrcamo, dobro, vraćamo se, mi smo stigli na zonu, evo i dvojica vamo, to je Kadrić i još neki sa njim, okej, dobra, evo njegov, ne znam gdje on da bi mi, jer mi može prić i zajebat me. Tu je Ivan, a on zauzima rush relik, nemoj to raditi. Neću ga zavezat, aj neću, neću, džaba, džaba se svađamo, jebi ga. Pa ovaj, ali gdje je njegov onaj? Ja mislim da je, pazi, još jedan ima tu nekde. Dolaze te dva. Nećemo pisat gdje smo, da ne bi došli svi živi na švercu. Nisu ovo naši, nisu. Što li to toliko spori ovo? Stani kad sam zona, brate, kad si ti zona, pucaj se. Neba ni hop. Dobro. Radi killove, bravo. Kaj low, pa jebi ga. Kaj je scope. Idemo još ovo, pa ćemo ići do banke. Idemo još ovo, ovu zonu. Ovo je naš. Kaži. Evo nas natrag. Samo sam se zaboravio malo napuniti. Ako bit ću samo pancir. Na veze, inače, u zadnjih nedelju dve sam jako nenaspavan, pa nemam baš energije, tako da, izvinite, jebi ga, ali eto što je to, jel tako? Tako da ono, nemam nikog da dođe, još koliko, čekaj, dajde još koliko, ima li VIP baza za VIP, šta, nebitno, da još koliko Ivane. Ma logično. Eno ga. To je Kadrić. Koji sam ja low, low ara. Da je to nerealno. Okej, baga, zabagovala, ne baze. Ba ne još koliko bre. A gdje Ivan? Joj, pa on je pao. Izgleda. A jevo te. Na veze. Evo i tebi kick. Kome ovo? Kazi. E tako. Ima call all account. Imam. Ajde. Kupim kuću. Ulaz se do... Dobro to. Oglas neki nebitno. Nemoj padat.
Ja nikog nije na dead row. Ja mislim da nekako sad padnem. Da idemo. Što ih ti kaš? Idem samo soka malo se napit. Mora, aha. Nebitno, to su neki njegovi razlozi. Ja mu se nemam pravo miješati, tako da. Nebitno. Ko zauzimo, je li ovaj? Ne. Više nije, motor je ovaj. Ajmo do te dvice. Šta je bilo ovo? Sada sam pao. Dobre. Ajmo mi lagano do ove gore te dva, mislim da se ovdje išlo. Iako za sad valjda kao nešto, ne znam. Inače, da, 25. Su popust, ja mislim, na Steamu, tako da ćemo uzeti GTA 5. A kad dobijem novi komp kroz mjesec dva, ako Bog da, znači snimat ćemo i GTA 5-icu online, znači jedva čekam to, ljudi. Ja sam pripremio, mama me zvala nešto, možda ste mogli čut, nebitno. Ajmo mi, šta sam pričao? Ja sam zaboravio što sam pričao, je nebitno. Šta je neki kao flip, kao back, pa kao nazad, kao pao si mamu tjebem. Trebam sad izaći, da idem ja. On će sad gledati desno, vratno. Stani. Gdje šta mi? Ja znači ne mogu više snimati, ne znam šta mi je. Znači toliko me mrzi odjednom. Pa znam da vam pasti poslati samo para. Tako da je to. Koliko imate para? Pa sad bi ti rekao nego ćeš mi tražiti, razumeš? Šta je ovo? Daj da se popnem onda. E, nismo uspjeli, daj da skinemo onog što piše GG o nama. Aha, nije sam on. Iza mene se negdje pucaju. To jest ne pucaju se, nego pucaju mene. Koliko vas je odjednom? Nema veze. Ču ja agresivni. Teleport. Portajte se level banka. Ne pitajte što. E, tako da se ovako piše, nisam, kao što sam rekao, gramatički potkovan, tako da eto. Kod bude došao sad, poslat ćemo mu po 100k. Pa eto, nek živ izrav bude. Sad čekat ćemo dvije minute, sad čekat ćemo pola minute. Pa ćemo vidjeti, ovo već dolaze. Valjda su, da, otprilike. Evo ih. Šta je ga likov odjednom? Šta ga ljudi, nemoj me udarat. Ne udaraj. Vip menu, digo. Vrsta. Ajmo lagano vrsta. Pa ćemo slat po 100k, znači 100, 200, 300, 400, 500, 600, pa će neki milion ovdje. Nema puno likova, dobro, jutro je tek ono fazon, pa eto. Ko hoće para. E tako. Pa vrsta ovdje se ređajte. Dobro, slaću samo ovima onda. Ajde. Ajde ti. Vrsta, bre. Okej, ovim onda ne šaljemo. Koliko ih je? Ajmo, lagano. Banka. 217, ja mislim da je. Jest. 100k. Ako mi se omakne 1 milion, znači jeblo se. Ko je sad ovaj, ne vidim u ID? Ponovno ne vidim ID. 4, 2, to, 3, 5, 7, to, 3, 6, 2, to, 4, 9, 2, to, dime, to, 4, 3, sam, to, 5, 1, 6, to ja pišem, to jebote, ne serim. Et poslato, mogli ste jedno, hvala, rečem, nema vez, inače, zašto imam 500 miliona, a šaljem po 100k, to je jednostavno,
da bi imao i za sljedeće klipove, imao i za sebi kupiti neku kuću ili pa iz nekih drugih razloga koje ne smijem sad navesti da ne bi dobio ban, ne se. Šta je ovo? Isto otprilike to od klipa, inače u ovom klipu ćete vidjeti da sam slao pare u ovima i od prošlog klipa koji se zvuk nije snimio, tako da mnogo Mercedes 650M v popravi, e tako. Inače na onoj kući na Muholom, dok se sjećate, koju sam imao, ja sam na njoj zaradio stani. Pošto sam bio Joksu dužan 150 miliona, to ćemo oduzet. Ja sam na njoj zaradio oko 150 miliona, tačnije 300 miliona bih zaradio da nisam Joksu bio dužan, tako da eto, otprilike baš dobar biznis na njoj sam ono napravio. Od kad sam uzeo sam čekao fazon nekoliko mjeseci, nisam je ni prodavao, tako da, ono, jebi ga. Mislim, nisam sam se snašao, KLK se prodao onu kuću, 650 jebo vas ona, kad ćeš, šta je ovo, video od juče neće biti na YouTube jer se nije snimio zvuk, e tako, pa eto, daj samo neki glitchevi kao ovdje, htio sam potražiti, ako ima ljudi neko od ovih kuće ovdje da mi proda, da proda, razumijete kako hoće, znači nek se javi u komentar. Imaš klip, aj tako, nek se javi u komentar, samo da nije kao ova plava, tj. Nije plava kao ona plava, da bude ovaka, može. Samo, da, može ovo, ali ovo će ići na forum najvjerojatnije. Ovo sam ovdje imao vikendicu. Čekaj da vidim što, koje druge kuće bi mogli. Stani. Može isto ova, recimo, ako imate, mislim ono, zadavanje da se javite. Hoću da kupim neku kuću što je malo dalje od Los Santos, jer me smorile kuće od Los Santosu, aj što su preskupe, aj što realno nisu baš nešto za one cene, tako da nebitno. Stani. Ano, polako. Dobar, drift. Imao sam inače i ovu. Na ovoj sam zaradio jedno 5 miliona. Pamtim, jebi ga. Misliš da imaš stan na Baji? Ma kurac, ništa, to je od toga klipa, nadam se da su želi, like, share, subscribe, pozdrav!